katedra. Pomaže Bog, poštovani slušaoci. U emisiji Katedra večeras donosimo predavanje akademika Vladete Jerotića na temu Molitva je potreba svakog čovjeka cijelog života, koje je održao u četvrtak 24. februara u kripti hrama Svetog Marka u Beogradu. Emisiju pripremio Jovo Bajić. Molitvi i snazi molitve govorilo se na duhovnoj tribini u četvrtak 24. februara u kripti hrama Svetoga Marka u Beogradu. Akademik Vladeta Jerotić održao je predavanje Molitva je potreba svakoga čoveka celoga života, a posle je usledilo nekoliko zanimljivih pitanja na koja je akademik Jerotić odgovorio. Akademika Jerotića najavio je protojerej Stavrofor Trajan Kojić, starešina crkve Svetoga Marka. Dragi oče Trajane, draga braćo sveštenici, braćo i sestre, dame i gospodo, uvijek mi je čast i zadovoljstvo da dođem da vam kažem nešto što nisam ranije govorio. Za vreme okupacije Nemačke ja sam dolazio u crkvu Svetog Marka. To je bilo pregrađeno, da li znaju, znaju, starije naročito, magacin je to bio, ali prednji deo crkve Svetog Marka je, crkva bila normalna za vreme okupacije, i to je bilo jedno nezaboravno uskršnje jutrenje, dakle nije prvi put baš na jutrenju, ali to je bilo ostalo, nekako trajno mi ostalo. Tako da crkva Svetog Marka negde mi je bliska, naravno i druge crkve volim, ja sam rođen na 100 metara od Saborne crkve, tamo sam i kršten. Sa mojom Jelenom pokojnom sam naravno ovde skoro 30 godina provodio i dolazio, eto još uvek dolazim kad stignem. Ovo je velika tema, nikad iscrpljena, i sad ćemo početi, trudit ću se opet da ne pređem previše vremena, ostavljam i vama da pitate. Nije bilo ni jednog poznatog perioda u čovekovoj istoriji, a da čovek nije znao za molitvu. Veoma dug vremenski sled u malo nam poznatoj preistoriji i jedva 10.000 godina poznatog nam trajanja istorije nije ostavio traga sumnji i kod najpoznatijih antropologa sveta da je i u tim najdaljim vremenskim dubinama čovek znao za Boga i molitvu. Naravno, na različite načine predstavljao Boga. U politeističkim narodima znamo, to je bilo mnogo bogova, a i u tim narodima, to smo ranije govorili, izvinite za neka ponavljanja, uvek je bio jedan Bog iznad ostalih. To se zove henoteizam unutar monoteizma. Zevs je uvek najbolji primjer, ali imaju drugim. I ranijim od Grka uvek je bilo jednog Boga koji se nekako isticao iznad drugih bogova. Dakle, to sve bio je nagoveštaj sigurno jednog boštva, monoteizma, koje je došlo, kao što dobro znate, sa Mojsijem, dakle jevrejskim izabranim narodom, izabrani do dolaska Gospoda Isusa Hrista. Posle toga svi su narodi potencijalno izabrani. Mojsije je doneo prve zapovesti, bilo naravno zakona zapovesti, pojam tvorca, kažem, na različite načine predstavljen, pojam besmrtnosti duše opet na različite načine predstavljen, nek vas ne zbunjuje, ali je to činjenica. A ljudi i danas različito predstavljaju stanje posle smrti. Ne samo u drugim religijama, nego čak imate u tri veroispovesti hrišćanstva, pa nije isto. Da ne ostajemo pri tome. Komplikovano, no i bolje tako. Znamo da nešto postoji, jer sa to nešto mi znamo hrišćani i pravoslavni malo preciznije šta bi to nešto bilo. Ne znam da li sam prošlog puta rekao,
Vrhunski naučnici danas, Amerika, Evropa, znate šta kažu? Većina, ne svi, ima nešto, a to kaže i najprostiji naš seljak, jel da? I ranije govorio i sad govori, to sam ja slušao po nekom selu u kome sam bio, kad pitam, tako sam voleo još kao mladić da to pitam naše seljake, najčešće tako odgovor, ima nešto. Znači od nepismenog, polupismenog pa do visokoškolovanog naučnika ima nešto. E pa ima nešto, ali to nije dovoljno za ljude vernike, pripadnike hrišćanskoj religiji pre svega, znamo mnogo više, znamo, treba i da verujemo, nije dovoljno znanje. E sad to je ono, znamo mnoge stvari, znamo, nauka isto, mnoge stvari nauka zna koje nije znala. A onda je ostalo i dalje i pri tim naučnicima otvoreno pitanje, dobro sve to znamo, vasiona, galaksije, biologija, ćelije, fizika, atomi, ali šta iza toga, šta ispred toga, šta sa čovekom kao najsavršenijem bićem prirode. I tu sad razni odgovori. Od ateističkog preko agnostičkog do teističkog. Ta predstava u mnogobožačkim narodima tvorca svakako je bila dugo i neodređena i maglovita, pošto je čovek verovao, kao što sam rekao, ne samo u mnogo bogova, nego i u bogove koji su i dobri i rđavi, ali najčešće dvosmisleni, to je izraz stručan, ambivalentni, čas naklonjeni, čas nenaklonjeni čoveku. To je isto dosta mučno. Ko je Jahve, ko je takođe ambivalentan, čas kažnjava, čas je surovo kažnjava, čas je čas voli ili čas je pravedan, bolje tako reći. Čovjek je jako sporo sebi predstavljao, ipak je to neka evolucija, nije dobra reč zato što znamo šta drugo Darwin kaže o evoluciji, ali užasno dugo je trajalo čišćenje u čoveku predstave Boga. Najčistu predstavu dobili smo ipak u drugom licu Svete Trojice, u Isusu Hristu, po našem hrišćanskom uverenju. Do tada mnoštvo veoma različitih predstava, ali najčešće ti bogovi su čas dobri, čas rđavi. To ume da zbuni zbog Jahveja u Starom Zavetu. To sam vam rekao nekoliko puta, neke sekte zabranjuju svojim članovima da čitaju Stari Zavet. Nisam za to nikako, Gospod je rekao da je došao da ispuni Stari Zavet, ali kako ćemo izostaviti čitanje pesme nad pesmama, pa knjige o Jovu, a gde su psalmi za sva vremena? Ali neke, četvrta, peta knjiga Mojsijeva, krvi do kolena, osveta, Bogu prijatan miris žrtve, stoji lepo u knjizi Mojsijeva, Stari Zavet, prinesi mu, do duše životinje, jel da, ali su se prinosili i ljudi, razume se, životinje prinesi miris ugodan Bogu od žrtve paljenice. Predstava Boga se menjala kroz hiljade godina, da bi sa Mojsijem, naravno, počela da se razbistrava, a sa Isusom Hristom i naravno Svetim Duhom koji dolazi kao treće lice, koje nam je jako potreban za sva buduća vremena, već i danas. O tome nam govore i sveti oci, ali sveti, uvijek navodim svetog Serafima Sarovskog, malo školovanog, nije mu bilo potrebno školovanje, govore, prizivajte Svetog Duha, on to isto je radio. To ne znači nikako odvajati Svetu Trojicu, mada je Sveta Trojica komplikovana. To sam rekao, mitropolit Amfilohije doktorirao na Svetoj Trojici kod Svetog Grigorija Palame, pa naćete, možda se nađe, prevedeno je sa grčkog na naš jezik. Imajte strpljenja, ja sam jedva to uspeo da pročitam, malo je teže. O Svetoj Trojici kod Svetog Grigorija Palame, 14. vek. Komplikovano sve zajedno, ali ne možemo odvajati Svetu Trojicu. Svetog Duha priziva i stalno njemu govori Sveti Siluon Atonski.
Vidite, ne znam da li je Ruska crkva priznala svetoga, Grčka crkva ga je prva priznala, Silu Anatonski, čuvena knjiga od stara Siluan, od arhimandrita Sofronija, koji je dolazio u Srbiju. Upoznao sam ga posle u Eseksu, imao je ekumenski, sad hteli ne hteli, to je bio ekumenski manastir koga sam posećivao, bio nekoliko dana tamo, negde 2 sata kolima od Londona, Eseks, Crnaca, Šveđana, čak i nije bilo mnogo ni Rusa ni Grka, iako je to grčki manastir u Engleskoj. Dakle, svi su bili tu pravoslavni, naravno, i to je sve, bar onda, dobro funkcionisalo. Sad davno nisam se raspitivao kako je, on se čak i uvećao sada. To je taj čuveni otac Sofronije, koji je napisao prelepu knjigu, prevedeno na gotovo sve evropske jezike, Stara Siluan, to nemojte da ne čitate, jedna od najlepših knjiga, skoro na sve evropske jezike, prevedena od jednog poluškolovanog, opet nikako značaja nema, što je to tako, oca Siluana, kod koga je i Sofron je učio Božju milost i pravdu. Ali vidite šta kaže prorok Osija, znate kad je živao prorok Osija? U 8. veku pre Hrista, valjda je samo još 9. vek bio sa prorocima, to je bio Ilija i Elisej, u 8. veku je bio Amos i Osija. Znate šta kaže Osija? Meni je milost mila, ne Osiji, nego Bogu. Meni je milost mila, a ne žrtva paljenica. I poznavanje Boga većma nego žrtva paljenica. Ste vidjeli, to su sve nagoveštaji dolaska Gospoda. Ništa, to se sve strašne stvari i dalje dešavale. I kod Jevreja, i kod drugih naroda. Ali gledajte te plamičke, imati kod Jezekilja, to vam nisam donio, očito sam ranije, čini mi se, neće više odgovarati sin za oca ili ćerka za majku. Svaki će za svoje grehe odgovarati. Jezekilj, to je 7. vek. Sve pre Hrista davno nije baš mnogo ostvarivano od svega toga, razume se, ali važno je da su se pojavljivali, onda prorok Isaija, naravno, jer je kod koga najviše imate nagoveštaje, slutnje, vizije dolaska Gospoda Isusa Hrista. To je čak ubedljivije nego kod Danila, iako se i Danilo stalno spominje, jel da? Ali Isaija, sad pasta, ja vas ne zbunjujem, ali hoću malo i da kažem ono što jeste. Postoje trojica Isaija, zvanično, nikakva jeres. Proto Isaija, to je 6. vek, verovatno 7. Pa onda Deutero Isaija, 2. Isaija, i Trito Isaija, to je 5. vek. Kod koga Isaije, to nema u Starom Zavetu, kad čitamo proroka Isaiju, nama je važno da jedan Isaija, svejedno koji, možda baš i taj 3. Isaija, imao bliže vizije, jer je bilo bliže vreme dolaska Hrista, ali nije važno. Važno je da je postojao Isaija i da je dao viziju dolaska Gospoda Isusa Hrista. Još kaže ovaj Osija, poznavanje Boga većma nego žrtve paljenice. Vidite to, tu se već uvlači gnozis, gnostika, u dobrom smislu reči. Poznavanje Boga, to gnostičari stalno kažu, nije dovoljno samo verovati, nego treba poznati Boga. Kako? Razum nedovoljan, to se znalo uvek. Um, koji je iznad razuma, navodio sam primere velikih ljudi, ja tog Karla Jaspersa stalno navodim jer je psihijatar bio, i to veliki psihijatar, a onda je postao filozof, nije napuštao ni psihijatriju, izbegao na vreme iz Nemačke, žena je bila Jevrejka, pobegao iz Nemačke na vreme, došao u Bazel, osnovao katedru za filozofiju, jedan od 4-5 najvećih filozofa 20. veka, prevođen kod nas. Zašto ga navodim, a već sam ga i ranije navodio, opet izvinite za ponavljanja, to je bio uman čovek, protestant uzgred rečeno, uman čovek koji kad je tako došao do kraja i tog uma, znate šta je rekao pred kraj života, to se i patrijarhu Pavlu jako dopalo kad sam mu rekao jedno, Gott ist und das genügt, Bog postoji i to je dovoljno. Šta sve nije i on obrta u svojoj glavi,
a šta nisu i pametni od njega i pre njega i posle njega obrtali u glavi, kako poznati Boga? Bog je nepojmljiv. Pa ste to opet nije ništa novo. To su rekli sveti oci uvek, ne možemo nikako, to ne vredi ništa. Bog se nikad neće moći dokazati, ni da ga ima, ni da ga nema, zato nam je Hristos neprekidno govorio, veruješ li da te mogu, ne može bez toga nikako. Ali eto čovjek, Bog je dao čovjeku um, nije mu dao đavo um, on može postati đavolski, ali mu nije dao mu um. E pa, Osija kaže poznavanje Boga, ali preko vere poznavanje Boga. Credo ut intelligam, verujem da bi znao, Anselm Canterburyski, to je valjda 11. vek. Izgleda da je sveti Vasilije Veliki ili Avgustin pre toga to rekao, možda Avgustin, pre Anselma Canterburyskog, isto to. Credo ut intelligam, verujem da bi znao. Ali eto, i kad dođemo do nekog kraja znanja, čak i saznanja, i tad udaramo glavom o zid, neku tavanicu gore, visoku istina, pa kažemo pa ne može dalje, pa onda dolazi opet vera. Vera i znanje, gnosis i piskis, a mučili su se ljudi kroz vekove, pa kad su prenaglašavali, vera se ne može nikad prenaglasiti jer nikad nije dovoljna vera, naravno, nikad dovoljna, budite sigurni u to. I tu je sad molitva, naravno, koja nam pomaže u veri. Nema drugoga. Ovo sa znanjem, budite oprezni. Ne kažem da ne čitate knjige, zašto ne bi čitali? A šta ćemo sa svetim ocima? Pa to su bili veliki znalci, drage moji. Mi bi danas rekli visoki intelektualci, kako da nije. I Atanasije veliki, i Vasilije veliki, Grigorije bogoslov. Prevedeno, ne sve, razume se, ali nešto prevedeno, tražite. Grigorije Bogoslov, jako dobro, ta knjiga njegova prevedena. A gde je sveti Grgur iz Nise, koji je zamalo da ne postane i on jereti kao i Origen, a bitne stvari je govorio. Dobro, ja nisam teolog, pravim se važan, bio sam 20 godina na fakultetu, predavao, družio se sa našim uglednim teolozima, pre svega sa ocem Atanasijem Jeftićem, Amfilohijem Radovićem i tako. Pa sam nešto od njih naučio, a i oni su mi ukazali na literaturu koju bi valjalo čitati. Dobro, imate patrističku literaturu, uvek vrednu za čitanje, imate i drugu literaturu, ne kažem ni ateističku, ni jeretičku, ali imate onda naučnu literaturu. Vidite, taj odnos nauke i religije, vi znate, to ja često govorim, jako je uzbudljiv. Mene to isto smešno, ispadam naivan kod očiva nekih naših naučnika, kad s njima razgovaram, ispadam naivan da me ne zbunjuje nauka. Nauka me nikad nije pokolebala u veri, koju sam imao maltene od detinjstva, pogotovo u mladosti rane. Ali to ja razumem potpuno druge koji ne misle tako. Nauka. Ne zovu oni sebe ateistima, ti veliki naučnici. Najčešće kažu ne znamo da li ima Boga, da li nema, ima nešto, to sam rekao. Nekad se nije mogli zamisliti ili vrlo mali broj na prste da izbrojite naučnike kroz vekove, velike naučnike koji su bili ateisti ili sumnjali. Pa šta ću vam navoditi sad i Njutna i Galileja i Kopernika, Darvina, navodio sam vam njegove sopstvene reči iz autobiografije. Ja nisam ateista, ja sam religiozan čovjek, nemojte stvarati jaz između religije i nauke, kaže Darvin. Ali Boga mi, ideja evolucije dobro uzdrmala svet i još uvek ga drma. Selekcija, jači pobeđuje slabijeg, u celom svetu animalnom i kod čoveka tako. Prvi osnovne, kako neki dečaci i devojčice odmah primete slabost. Prvi put vide onoga u razredu i odmah daju mu čak i nadimak neki. To je animalno u nama ostalo. Mi smo naravno prirodna i duhovna bića, jedno i drugo. Ne zaboravite to, prirodna, svejedno, pala, ne pala, pala, ali i duhovna. Ne može nikako biti jedno bez drugog. To se javlja naravno i u animalnom svetu.
Najraniji oblik obraćanja čoveka Bogu bila je žrtva, koja je predstavljala začetak buduće molitve. Žrtva Bogu bogovima, a žrtvovalo se bukvalno sve, od čoveka do biljke i zemaljskih plodova, bila je dugo oblik, ja to zovem, ako nisam ukrao od nekoga, pošto sam se načitao, primitivne molitve, u nameri umilostivljavanja Boga bogova tokom neprekidnih pošasti kroz istoriju, kao što su bile epidemije, poplave, zemljotresi, suše i tako dalje. Pa to traje sve do danas. Pa kako je moguće bilo objasniti, pa da vas neću zbunjivati, epidemije? Pa jer su krivi ti narodi bili, a smatrali su se krivim. Onda su još i oni koji su vladali njima, bilo materijalno, bilo duhovno, koristili to. To je sad naravno zrno marksizma, jel da, prisutno. No, ima ponešto zrno istine kod Marksa, ne mora samo to biti, ekonomija. Kad je dobra ekonomija, sve funkcioniše, ali ne mora sve da funkcioniše, u bogatim zemljama baš ne funkcioniše ono što je bitno, a to je vera. I toliko puta sam navodio Švajcarsku, u kojoj sam nekoliko godina proveo, pa ako tamo nije bila jaka ekonomija, pa dobri političari, pa sve lepo ide, a što toliko depresija, a što jedno vreme Švajcarska u vrhu samoubistava u Evropi, kako to? Sa Švedskom isto, kako to? Siromašne zemlje nisu imale samoubistava, nalazile uvek neku snagu da se bore. Sad je opasno, sad i siromašni i bogati imaju priličan broj samoubistava. Trudimo se da ne žrtvujemo druge, a ne moramo ni sami sebe da žrtvujemo. Gospod ne traži da nosimo njegov krst. Koliko treba to puta reći, jer znate svi to dobro, svoj krst ponesi. A svaki nosi krst, a svaki na zemljenoj kugli ima svoj krst, a mora da ga zna koji je krst i šta je u tom krstu, i može, ne mora da ga nosi suviše teško, kao što ga je nosio sveti, nosio ga Aramejac, onaj Josif iz Arimateje, čak i Hristos nije to mogao da nosi do kraja, kako je slab bio sigurno, iscrpljen potpuno, pa je padao. Pa je došao taj Josip, pa je poneo taj krst. Svaki nosi svoj krst, ali možemo, ne moramo ga poti tako teško nositi, to je sad ono. I tu počinje opet molitva i počinje naša vera. A kad ćeš ga lakše nositi, pa kada ojačaš veru molitvom i kada znaš šta treba u sebi popraviti, tad ćeš lakše nositi krst. Ovako ne, užasno težak krst. I znate, i to sam vam pričao, ona pričica o svetom Petru, kad je došao onaj sa krstom kod njega i kaže, ja ovaj krst ne mogu više da nosim. Sveti Petar kaže, pa evo, ovo je krstionica, ima mnogo krstova, uđi unutra i izaberi drugi. Nema ga, izlazi, opet nosi svoj krst. Nije ni primetio, kad je zamenjivo krstove, da opet uzu isti krst. E pa, nosimo svoj krst, jednom reči, ko će nositi Gospodov krst, on je poneo za sve ljude, tako da nam nije potrebno toliko žrtvovanja. Bog je se žrtvovao za sve ljude, ne moramo isto tako. Uvek govorimo i Golgota i žrtvovanje i raspeti smo na krstu i kao narod i kao pojedinci, nije uvek neophodno to. Nije to neophodno, valjda i narod ima pomalo to pod znacima navoda sudbinu i u svojim rukama, a tek pojedinac, što više pojedinci znaju o svome životu i Bogu, to će biti bolje i narodu. Svaki nosi pomalo to, jeste sa strane mnogo stvari nepovoljni, tačno, ali ne mojmo biti sigurni da i do nas nije nešto. E, bolje da ne pričamo šta, i to je vrlo teško reći, zašto ovako, a ne onako, zašto ne može biti bolje, a može biti bolje. Samo odricanje, dragi moji, odricanje, to je suština svega i molitve.
odricanje, ali moram znati čega da se odričem. Rećete, pa dok ćemo se odricati, Srbi? Dok ćemo se odricati, nemamo ni hleba više dovoljno, čega se odricati? Pa nije samo do hleba, čovjek ne živi samo o hlebu, to smo davno znali, jel da? Odricanje greha, brate, grehova, ima ih sedam. Svaki nosi, sad, nemojmo reći svih sedam je u meni, do nekli i tačno, ali ne. U svakom dobu života, a ta dob može potrajati dosta dugo, može potrajati 10-15 godina, jedna dob, ne adolescentna srednja doba, nego greh. 10-15 godina od 7 grehova, ali pročitajte pažljivo ponovo u kalendaru, svakom ima, koji su to greci, to sam jedan put rekao, savremena psihologija, to ću vam potvrditi. Nema tu mnogo još da se doda nešto. A davno je to bilo kad su tih 7 grehova postavljeni. Pogledajte malo, nemojte reći, pa baš sam nekako dobar, baš ne vidim skoro ništa od tih 7. Pa ste dobro, to ne može biti nikako tačno. Vidite koji vam je sada to, kad kažem sada, možda već nekoliko godina, možda će biti još nekoliko godina, ali koje, pa s njime se borite. A ne znači kad se izborite uz Božju pomoć, naravno i molitvu, ne znači da vam neće doći drugi. E pa, to je ono, ne znači kad smo s jednim završili. Boga mi svih 7 su prisutni. Tam ne nabrajam, a ono gore, kao što znate, zavis, gordost. A ko to nije? Zavidljiv, gord. Zavidljivi smo mnogo kao narod, ne volim to da pričam. Počeš od radnog mesta nekog, a tek muž i žena. Ono ranije bilo bolje, ali nema nostalgije. Žena poluškolovana, završila 4 osnovne, 4 gimnazije, nekad i 8. Muž, recimo, završio fakultet, pa žena ništa, ona prihvata, zna da ne zna nova stvari, a i muž je bio glavni u patrijarhalnoj Srbiji. Nema vam više. Imao sam pacijente, lekari, jedan i drugi, a jedan, neću zaboraviti nikad taj bar. E, toliko su se neprekidno voleli su se. I za vreme studije su se zavoleli. Oženili posve, rodili ćerku koja je takođe lekar. Ona nije živa više, on je još živ. Neprekidno, ona dobila 8, on 9, stalno to onda, nećeš drugi put sa nekim drugim predmetom, pa bude stalno tako, dobi ona 9, a on 8, ali to stalno tako neke čarke, izgleda bezazleno, nije tako bezazleno. Posle zapeli jedan i drugi da specializiraju internu medicinu, pa ko je bolji lekar, nisu bili u Beogradu, nego u unutrašnjosti, ko je bolji lekar. Pa koga će svet u tom malom mestu više da traži kao internista? Ne valja. Ostali u braku, čestitom braku, pravoslavni ljudi. Eto, primer. Zavidljivosti, neprestano to, zavidljivost. Lako nam je da kažemo, pa Lucifer je bio zavidljiv na Boga, pa nikako čudo da i čovjek zavidljiv. To je isto tako jedan grandiozan mit, ne znam, možda je tako i bilo, ali zašto u Starom Zavetu samo na dva mesta imate o Luciferu? A to stalno se priča i ja to isto pričam i to meni čini se moguće. Jezekiel 28. glava i Isaija 14. glava govori o Luciferu. Zavidljiv Lucifer, Boži anđeo. Boži anđeo Lucifer, zavidljiv i preuzima on brigu o ljudima. To je sad čak ono ko je stvorio zemlju, to je gnostička jedna jeres velika, da nije Bog stvorio, nije mogo stvoriti Bog ovakvu zemlju, nego je to stvorio niži Bog sa dopuštenjem Boga, jer sloboda velika, i tamo je sloboda velika, u hijerarhiji. E vidite, zato i može o Luciferu da se govori. A imamo i mi slobodu, koliko drugo pitanje. Prvu pravu, duboku i pravu i trajnu molitvu, koja je sažimala sve dotadašnje molitve najrazličitijih naroda, rasa i religija sveta, donao čoveku i čovečanstvu Gospod Isus Hristos pred 2000 godina. Znate i sami Oče naš. Od toga vremena istinski verujući čovek treba da je naučio kako se valja moliti.
Ali šta je stvarno molitva i da li se ona može pojmovno odrediti? Nudim vam jedno tumačenje molitve koju je predložio ruski religiozni filosof Nikolaj Berđajev. Citat. Znate, samo govorimo moliti s pravom, naravno, ali to bi isto bila neka anketa, opet ću ja, kad bi bila tajna anketa, pa napišite kratko šta je molitva. Pa bilo bi tu dosta različito, verujte, i kod pravoslavnih, ali pustimo molitva, može se reći i jednom rečenicom, evo Berđajev šta kaže. Molitva ima večno značenje. Čovjek je biće koje se moli i za molitvom imaju potrebu i oni koji sebe ne smatraju verujućim. Tako sam i počeo ovo predavanje, ko što znate. U čemu je suština molitve? Molitva je izazvana potrebom da se ne osjetimo potpuno zavisnim od nužnosti koja vlada svetom, od sudbinskih sila ovog sveta. Da, ja ne volim tu reč mnogo, sudbinske sile, šta je to? Demoni, nešto treće, slučaj, šta su sudbinske sile? Molitva je razgovor sa bićem, veliko B, koje se uzdiže nad svetskim tokom, nad nepravdom u koju je uronjen svet, naravno. Hrišćanska duhovnost se razlikuje od nehrišćanske time što se u njoj uvek postavljaju ličnost, sloboda i ljubav. Meni ovo, naslušao sam se i načitao definicija molitve, molim lepo. Ovo je jedna od najboljih definicija koju sam do sada čitao. Dakle, prvo, večno značenje, naravno, neophodna potreba svima, pa neću zaboraviti mog dragog prijatelja, ni više živ. Bio je levičar, marksista, intelektualac, bio u partizanima, tamo negdje iz Like, on, iz onih krajeva, šta će da rade tamo, i školovani, i neškolovani, bežali ispred ustaša i odlazili u partizane. E pa, što su partizani bili bolje organizovani od četnika, bolje ne dodirivati ništa to pitanje. Bili organizovani dobro i bežali ljudi koji su znali za Marksa i Levicu, Hrvatska, Lika, Kordun, sve ono zna, Dalmacija, Bože sačuvaj. Išli, borili se, bili hrabri borci. Ovaj moj je bio, već i onda završio je škole, i sad o meni priča u partizanima iz u borbi jednoj, ispod drveta stoji on nekoga sam i čuje glas iz sebe samoga, ne zna odakle taj glas, skloni se, nije prošao jedan minut, pogodi bomba i drvo i sve to ostalo, razneo bi se. To je njemu bilo dovoljno da promeni sve to tako. Posle rata izašao odmah iz partije vrlo brzo i postao jedan od naših vrlo uglednih anglista, pesnika, ne moram ime, ni više ni živ, pali mu sveće, divan, dobar čovjek pri tome, oženjen, ćerka je živa, žena umrla, eto kako izgleda. To je bilo tako, dakle to nije direktno vezano s molitvom, ali ljudi koji nisu verovali, to sad nemam primjera da vam dam, ali imate vi sigurno primjere, ljudi koji nisu verovali, pa im dođe neka situacija teška, ne samo za vreme rata, dođe i inače, kako da ne, dođe i poplave i zemljotresi, dođu bolesti pre svega, teške bolesti, pa i taj koji nije verovao, taj ili ta, koji nisu verovali celog života, pomole se Bogu, ali mora iskreno to biti. Nemoj se mlako moliti, ali vredi za to, neću i to da vas zadržavam. Pazite, molitva ima svoj kvantitet i kvalitet. Ne može, sveštenici naročito, pa ne mogu stalno biti u nekom velikom naponu molitve, kvantitativnom, energetskom i kvalitativnom, naravno. Mora biti koliko se god može iskrena molitva, naravno, i to ne možemo uvijek. Čak i mehanička molitva ima smisla i značaja, nemojte ni to podcenjivati, a ne može stalno, ne samo sveštenici, nego svi mi ostali. Ne možemo ovo tako, a zato se treba moliti svakog dana. Nemojte da vas ja ovdje pred sveštenicima opominjem. Jutarnja, večernja molitva, kratka, ne mora to biti dugačko. Molitvenici divni, i to sam ranije govorio, čitajte molitvenik, tamo gdje vam stane
pamet ili srce, sve jedno, to je vaša molitva. Mnogo molitava ima, naučite na pamet tu molitvu i osim molitava koje sve znate druge, Oče naš pre svega, to molitva je vaša, naučite na pamet i ponavljajte svakog dana. Nemojte propuštati, nek propustimo nekoliko dana molitvu, odmah počinjemo da zaboravljamo. Čovjek je biće regresa i progresa, ako ne radimo svaki dan nešto valjano. Za nekoliko dana, a to što smo naučili valjano, počinje da zaboravljamo. Tako je to sa čovjekom. Čovjek biće progresa i regresa. Progresivno, ako napreduje duhovno, naravno, ako ne napreduje, on će nazadovati. Ovo je valjda peti put da vam navodim jevrejsku izreku, ako ne postanemo bolje, postaćemo gori. Pa to su sve iz iskustva jevreji znali, ako ne postanemo bolji. Tačno tako. Nema statike, nema statike. Trudimo se koliko možemo, ali nemojmo šibati sebe, niti mučiti sebe. Pa ste dobro, opet se vraćam na onu žrtvu i na ono što psihijatri zovu mazohizam. E pa ima, pa vidio sam i pravoslavne, pa radio sam mnogo godina psihoterapiju. E stalno je kriv zbog nečega, e stalno se podmeće, čak i taj izraz upotrebljavam, izvinite, da mu se nešto neprijatno desi, ko neki ono što je narod zvao baksus, ko nešto neki crni petak, stalno mu je neki crni petak, doprinosi i taj čovjek tome, tako. Jedna od najčitanijih, po mojem mišljenju, i najdubljih knjiga o molitvi, mislim u prvom redu na takve knjige u 20. veku, napisana je od mitropolita Antonija Bluma, pod naslovom Škola za molitvu. Izdanje Atos, Kragujevac, 1996. Pa sad, što sam upoznao i ja, mitropolit Antonije, nije to razlog, čitao sam mnogo kao i vi razne knjige s molitvama, Škola za molitvu, jako dobro, on je i lekar bio, on je teolog. Da bi čovjek bilo koje vere ili nacije potražio Boga, a Bog je u svakom čovjeku stalno i zauvek prisutan, kao arhetip kolektivno nesvesnog, kod svih ljudi, on najpre doživljava odsustvo Boga. To sam naravno, da ne kažem, ukrao mitropolita Antonija iz te njegove knjige. Odsustvo Boga, taj doživljaj unutrašnje praznine, nedovoljnosti, prirodno tera čoveka da traži Boga. Ne mogu, nisam nikada razumeo ni kao mlad, ni sad, da ljudi ne traže Boga. Da ga nađu, da ga ne nađu, veruju, ne veruju, ali da ima ljudi koji ne traže Boga, nije mi nikad išlo u glavu. Nemoguće da tako nešto postoji, valjda, kod ljudi. Naravno je da je među ljudima ogromna razlika, rekao sam već, u kvantitetu i kvalitetu, to je prirodna energija, doživljaja jakog unutrašnjeg nezadovoljstva, čije poreklo na početku duhovnog puta mnogim bogotražiteljima još nije poznato. Svaki čovjek je nezadovoljan. Sad sam skoro držao predavanje dole kod oca Vaje Jovića, šta on je to izabrao, šta sa našim nezadovoljstvima, ja mislim da sam i ovdje to možda ili nisam, šta sa našim nezadovoljstvima, ko nije nezadovoljan? Ma ne samo ovdje na Balkanu, naravno, to je uvijek bilo tako. Da nisu zadovoljni ni bogati Švajcarci i Šveđani, da ne pominjem ponovo to, Amerikanci nezadovoljni. Ali odavno, na osnovu iskustva s pacijentima, a i sa sobom samim, razlikujte dobro jalovo nezadovoljstvo od plodnog. Toliko mnogo jalovog nezadovoljstva ima. Nije lako razlikovati, to često se čini čovjeku, ovo je pravo, a nije. Pa sad, pravo nezadovoljstvo. Pa pravo nezadovoljstvo je duhovno, pa sad opet isto ja pričam. Duševno, duhovno nezadovoljstvo. Naravno da smo nezadovoljni materijalnom situacijom. Pa nećemo to podcjenjivati. Pa ljudi moji, pa to po troje dece, jel da, pa otac, pa majka ne radi, pa otac treba da izdržava njih četvoro, kako? Ne valja to. Vidite, ona ekonomija o kojoj smo pričali, ne valja to ništa. Nasilja i mafije rastu. Kad ne radiš,
šta radiš? To je bilo pitanje. Kad ne radiš, šta radiš? Predaješ se ili fantazije nekoj, što je opet loše, ili onda tražiš neke nedozvoljene načine, naravno, kako ćeš doći do para, a gde su osude, ne sudi da ti se ne sudi, a ne znači da baš treba mafijaše podržavati, ali mafije rastu, dragi moji, i u svetu, kamoli i kod nas. Jake mafije, vode ih pametni ljudi, kad kažem pametni, mislim samo inteligentni, ništa drugo, ali bez morala, najverovatnije, bez morala, tako onda steknu neku paru, na stranu lopovluci, obijanje banaka, pa to svaki drugi, treći dan, ne mogu da budem pametan i to, kako te banke ipak nemaju neke načine zaštite. Apoteke i banke, vidite, apoteke isto, baš me žao tih apotekarki, najčešće su to žene, pitam i moju apotekarku, pa šta radite? Ništa, kaže, Bogu se molim. Upadaju apoteke, najčešće narkomanije, naravno. Pa nema u apotekama baš droga da je uzmu, ali ima zamene za droge, znaju narkomani kad nema droga šta će pomoći i naravno opljačkaju apoteku, uzmu pare. Ne valja to, ne znam kako ćemo, mafija, korupcija. Jer sam rekao onu latinsku poslovicu, nije poslovicu, to je bilo valjda izreka, korupcio optimi pesima. A pa ste to stari Rimljani već znali. Korupcija optimi pesima znači iskvarenost najboljih je najgora. Rimljani stari. Znali i oni. To već onda kad je propadalo, nećemo to poređenje, kad je propadalo Rimsko carstvo. Korupcija najboljih je najgora. Šta ćeš tražiti od nekog bednika kad ima korupciju? Ali moji lekari, da se ne pravim važan, nikad dinar primio nisam od pacijenata. Kako se na temeljan način okrenuti od praznog nadanja u spoljašnje čudo ka jedinom mogućem temelju koji predstavlja vera i nada u Boga, najpre molitvom? Sveti vladika Nikolaj Velimirović davno nas je upozorio: ne tražimo pomoć na sve strane i sa svih strana, a na kraju, kada ništa ne pomogne, setimo se Boga, već odmah pođemo u molitvu od Boga. Pa to radim, najviše tako i radimo. To ne kažem da ne treba se lekaru obratiti za pomoć, ko će sad i to, ali i tad se obrati Bogu za pomoć. I kad ideš kod lekara i pomoli se za njega, tog lekara, tvog lekara, ako imaš tvoga, specijalistu, pomoli se za njega da mu Bog otvori prvo oči, da ti da dijagnozu kako treba. Pustite terapija. Terapija naravno važna, leči, ali nema terapije bez dijagnoze. Kako će biti dobra terapija ako nema dijagnoze? Isuse, sine Davidov, pomiluj me, viče slepi Vartolomej, slepac u nama. Bog nas sve poziva da kucamo na njegova vrata, jer ko kuca, otvorit će mu se. Ali kucanje na Božja vrata treba da bude uporno i dugotrajno. Nemojte kuckati na Božja vrata. Mitropolit Antonije lepo kaže: kada se ne možeš moliti vatreno, ti se moli iz ubeđenja. To je sad ono što sam i o sveštenicima govorio, i o svima nama i o samom sebi. Kad nema vatrena molitva, divno, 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 baš lepa reč, vatra, vatra, voda, vatra, zemlja, vazduh, jer su to bila četiri elementi kod starih Grka. Vatreno, a je povremeno nam dođe Duh Sveti, ne znam šta, dune u nas. Molimo se vatreno. Za nekoga, za sebe, i to je vladika više puta govorio. Moli se uporno za nekoga koga želiš da ili da ozdravi, ili da ne bude više bezbožnik. Ne može kratko, mi smo nestrpljiv narod, strašno. Misionarska pisma, to vam više puta govorim, ima to molitva, 10-20 godina se moli neki bogomoljac za nekoga da ne bude više bezbožnik. Posle 10-20 godina više ne bude.
bolest takođe, to je već malo drugčije sa bolešću, ali ima hronične bolesti koje takođe mogu da se leče. Pre neki dan smo na Agape prikazali divnu knjigu Bernie Ziegela, Amerikanca, religioznog, protestant, Bože moj, nemojmo to preterivati. Rekao sam 100 puta, Bog nam je dao pravoslavlje, da ne znamo šta nam je dao. Ali ne, živimo katolici i protestanti, naravno da ima čestitih ljudi, naravno da ima i svetaca, naravno da ima. Da je i bilo, i bit će, 36 pravednika, znate koliko sam vam 100 puta govorio, jevrejska opet, 36 pravednika drže svet. To sam poskočio kad sam kao mlad prvi put čitao. 36 pravednika drže svet. Pa 360 Srba drže Srbiju. Onako, eto sad vam to onako malo smešno zvuči. Pravednici, naravno da ne znaju da su pravednici. Nemojte slučajno to razmišljati i zamišljati da oni znaju da su pravednici. Tamo on posle. Evo, za kraj. Većina pravoslavnih hrišćana zna ili treba da zna da svaka molitva počinje sa zahvalnošću Bogu što postojimo, što smo zdravi ako smo zdravi, što nas ljude vole ako nas vole, ali i što mi njih volimo. E pa, voli da budeš voljen, a voli prvo Gospoda Boga svoga, pa onda voli bližnjega kao samog sebe. Dve zapovesti uvek, trajno. Vidite, to je ostalo od starog zaveta. Voli, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom snagom svojom, sve ono znati. A to je prvo. Ne može drugčije. A šta ću voleti kod bližnjeg ako nema Boga u njemu? Prvo, zahvalnost. Na drugom mestu molitva za oproštaj naših grehova. Opet se sećajući reči vladike Nikolaja, citat: samo onda kad se budeš navikao da trpiš i opraštaš ljudima, samo onda moći ćeš da se moliš Bogu da on tebi oprosti. Završen citat. Na trećem mestu, naša molitva za bolesne, uboge, gladne iz naše najbliže okoline, i ne mora biti samo najbliža okolina, ali molitva za ceo napaćeni srpski narod. I na kraju sledi lična molitva. A mi počinjemo uvijek sa ličnom molitvom. Pa ljudski je to sve, pa šta ćemo sa to? Počinjemo s ličnom, to treba bude na četvrtom mestu. Ne kažem ja to, kažem mitropolit Antonije i ljudi koji su molitvenici uvijek bili. Dakle, na kraju lična molitva u kojoj treba da smo veoma duhovno izbirljivi, što znači da molimo ono što nam je najpotrebnije, a to su vera, nada i ljubav. To, kakve gluposti molimo, izvinite što to kažem, to sam verovatno i ja isto tako ponekad, valjda sam nešto naučio ja, pa to malo vremeno, malo drugče ide. Kakve gluposti molimo, šta tražimo od Boga, to da se čovek zaprepasti. Naravno, opet materijalno, a neću podcjenjivati materijalno, a ne možemo tako. Imamo materijalni, fizički život, imamo duševni život, imamo duhovni život. Moramo, treba negovati sve, ali nije sve u materijalnom. Ako smo duhovno jaki, bit ćemo i duševno zdravi. Ako smo duhovno i duševno zdravi, bit ćemo i telesno zdravi. Kako ljudi ostaju ipak dugo zdravi, ne mora ni to da bude uvek neki znak naročit. Pa ste dobro, Bog nas opominje neprekidno. Malo, neke male bolesti s vremena na vreme nikako nije loše. Potpuno zdravlje ne postoji, to je isto izmišljeno. Potpuno zdrav čovjek ne postoji, dete kad se rodi već nije zdravo. Jedne ćelije umiru, druge se rađaju. Niko nije potpuno zdrav, otkud će ljudsko biće, Božje biti zdravo biće. Zdravlje, male bolesti. Pa sad čir u stomaku, jeli narod kaže grizlica, sjajno je da, pre psihosomatike narod je znao da je čir u stomaku grizlica, da grizemo sami sebe. Nije baš tako prijatno, grizlica, a i ono nas opominje negde. A bude dugo vremena, pa ne osjećamo kao da ošte nikad nismo imali čijer. I tamo mislimo, eto, izlečio sam se, kad on opet neku, izvinite za izraz, glupost napravimo, uđemo u neki nepotreban konflikt, omrznemo nekoga, ljutimo se mnogo na nekoga, muža, ženu, decu, opet čir progovori. E pa slušajte,
A ako to nisu opomene Božije prirodne, to neće Boga, neka kaže priroda i priroda, ali priroda je Bog, priroda nas opominje. Tako da male bolesti, ovo nije baš tako mala, čir, možda prsne, možda prokrvali, aha, a opominjao nas je pre toga mnogo puta. E sad ima ljudi koji ne znaju da imaju čir, pa prokrvali od jedan puta, ima i to, e onda tek treba se pitaju. A kako nisam znao? Pa nemoguće da me nije opominjao čir. E nema, pet puta sam vam i to rekao, nema nagli bolesti. Infarkt nije nagla bolest. Krvavljenje u mozgu nije nagla bolest. Opomena koliko hoćete. Moj dragi kolega Vladimir Adamović, s kojim sam radio u bolnici, koji je napisao psihosomatski udžbenik, doktorirao na infarktima kao psihijatar. Tih doktorata nije bilo u Jugoslaviji, bilo je u Evropi, bilo u Americi, naravno, psihijatri doktoriraju na infarktu. Da se vidi i taj faktor, nije samo psihička, neću ja da preterujem. Znate dobro, i hrana, i visok pritisak kao posljedica, i masne materije, šta se ne, sekiracije, čuvene sekiracije, naravno, najvažnije, ali i za kraj, zbilja kraj, ovo je starac Siluan, eto, baš njime da završim, mogo sam i vladikom Nikolajem, ali starac Siluan, starac Siluan. Kada na zemlji nestane molitvenika, i svet će nestati. U emisiji Katedra čuli ste predavanje akademika Vladete Jerotića na temu Molitva je potreba svakog čovjeka cijelog života, koje je održao u četvrtak 24. februara u kripti hrama Svetog Marka u Beogradu. Emisiju pripremio Jovo Bajić.